Orahovac je jedna od retkih urbanih sredina u kojoj su Srbi nastavili da žive nakon sukoba na Kosovu 1999. godine. Nakon 23 godine, na prvi pogled, sve izgleda kao da se život normalizuje. Deo grada u kojem žive Srbi nije više opasan žicom i punktovima KFOR-a. Trgovina ponovo spaja ljude koje je razdvojilo teško breme sukoba i za sada ostaje uglavnom na tome. Srbi iz Orahovca žive u nekoliko ulica oko crkve Uspenja Presvete Bogorodice, za koju tvrde da je stub opstanka. Nekada je u Orahovcu živelo više od 3000 Srba, a sada ih ima oko 300, od čega je više od 70 dece. Damjana Šutaković radi u omladinskom centru koji je otvoren 2000. godine. Opstao je sve ovo vreme sa namerom da spaja ljude iz srpske i albanske zajednice, da postiče komunikaciju između ljudi i da im obezbedi prostor. Ovaj omladinski centar je dosta značajan za omladinu, zato što im pruža mnogo edukativnog iskustva, održavaju kurseve raznog jezika, čak mogu da završavaju kurseve koje oni žele, pa mogu i sutra da se bave time, koji baš to sad trenutno radimo. Što se tiče manje dece, to je više onako zabavnog karaktera, da deca više provode slobodnog vremena, a i da se ne smucaju, kako da kažem tako, po vrućinama kad je sunce mnogo jako ili kad je zima. Radi se ovdje često sa raznim aktivnostima, obeležavamo razne značajne dane koje su bitne i za omladinu i za manju decu. Ovdje dolaze deca uzrasta od, pa da kažem, od 6 godina, prvog razreda, pa čak i do početak fakulteta. Trend iseljavanja mladih nije zaobišao ni Orahovac. Mladih je sve manje i među Srbima i među Albancima. To je, po rečima Damjane Šutaković, uticalo i na aktivnosti omladinskog centra. Obrazovnog sistema ovde u Orahovcu, što se tiče, pošto ima samo osnovne i gimnazija, mnogi dolaze u Mitrovicu na školovanje, pa su i ovde ređe, dolaze ređe ovde na aktivnostima. I radimo sa decom koja su trenutno ovde, koje mogu da dolaze. Damjana je rođena Orahovčanka i ceo svoj život provela je u Orahovcu. Kaže da život ovde nije tako lak i jednostavan. Ovde živim, ovde sam se udala, rodila 2 dece, sina koji mi je krenuo u 1. razred, ćerkicu imam 3,5 godine, koja ide u vrtiću. Što se tiče mog tako privatnog, da kažem, života, mimo ovog posla, koji mi mnogo isto tako, da kažem, znači, malo je teže, zato što deca, prvo da kažem za decu koji je slobodno vreme nemaju posle toga, posle škole gde da provode, obično voze biciklu, pa i to je baš onako oko crkve, tu im je onako baš centar, da kažem. A što se tiče nas odraslih, više gledamo da brinemo za ovu decu koja nam je ostala ovde, da im pružimo što bolje uslove, što bolji život, tako da trudimo se koliko možemo. Što se tiče nas onako, da kažem, još nismo stariji, ali ja želim ne udati, pa i nama isto, da kažem, onako teško provodimo dane, obično oko kuće, to što imamo male bašte, kućni poslovi, nemamo uslove za normalan, da kažem, život, da kažemo da negde izađemo, da imamo slobodno neko svoje vreme, da se posvetimo sebi, dosta teško. A posao za mlade? I to je baš kakljivo pitanje. Nema. Samo ne znam šta da ti kažem. Nema posla, baš. Na početku ulice nalazi se Dom zdravlja. Iako funkcioniše po sistemu vlade Srbije, u njemu pomoć često traže i Srbi i Albanci. Damjana za doktore i medicinsko osoblje ima samo reči hvale i dodaje da je za starije jako teško. Što se tiče starijih, pa da kažem prvo, pošto imamo jednog bolesnika eto u kući, uslovi su onako malo... Naša ustanova se trudi koliko god može zdravstvena ustanova. Ali, eto, što se tiče starih, moraju stalno da putuju kad su bolesni do Mitrovice. Damjana kaže da su najčešći međuetnički problemi čarke između dece na igralištu. Komši kao komši, da kažem, pa ima tu ponekad tako problema, ali više to dečije čarke, da kažem, tako. Postoji to igralište koje se svi na to jedno igralište okupljaju. Ako dođe veća grupa dece koje su Albanci ili Romi, onda se druga naša deca tako povuku
i odu oko crkve da se igraju. Mi odrasli smo pa i više, da kažem tako, svesni situacije i svega, pa to gledamo da završavamo svoje privatne živote, da gledamo svoj sopstveni život, da kažem, glavom idemo onako da se zaradi, da se preživi i sami znate kakva je situacija i posle korone i sad baš onako da kažem posle ovog stanja što se dešava u svetu. Ali iskreno sve u svemu nije baš. Što se tiče ovako, kad odemo dole u grad, ono što nam je stvarno potrebno da moramo da odemo, jer nemamo puno prodavnica, butika, da kažem, i svega ostalo, pijace, mi moramo da odemo dole. Ja za sad što sam sve i išla iz svog iskustva i sve, nikad nisam imala problem. Na ulici zatičemo Ešrefa Kaju, starijeg građanina Orahovca, koji kaže da je loš standard najveći problem i da etničkih problema nema. Možemo da kažemo da nije baš loš, ali standard jedino je opao naglo, kao i svugde. Inače, normalno se živi. Nema zabavni život kao prije što je bilo. Nema ni sportske aktivnosti, nema ništa. Kulturne aktivnosti nema nikakve skoro. Paralizovan je život skoro. Jedna je sreća velika kod nas što nema etničkih problema, živimo normalno, kao i uvek što smo živjeli. Kriza kao i svugde. Ešref Kaja ističe da za starije građane ovde nema aktivnog društvenog i socijalnog života i to vidi kao jedan od problema. Mi na primjer, kao stari, nemaš nikakav objekat sakupljanja i život i življenje. A i mladi, boga mi, nema i baš. Jer nema kao prije sportskih centra, na primjer, dom kultura i to je sve naglo palo, jer nema aktiviteta. Ešref dodaje da, bez obzira na prošlost, Srbi i Albanci u Orahovcu danas ne žive tako loše, kao i da mu nedostaju neki prijatelji koji su davno napustili Orahovac. Pa mogu da kažem na nivou je i dalje. Bez obzira što nekada je bilo etnički sukob, ali posle rata to se sve stišava kao i stalno. Sad ovako izlaze, imam dosta prijatelja i boga mi ima i dosta njih koji mi ne doclaju, jer sam mladost prošao s njimi. Šta ćemo, kao naša djeca i srpska djeca otišle, imam veliki minus u mladine. Jer Orahovac je nekad bio kulturno-zabavno život i bilo je dosta zabave, ali sad nema toga. Ešref Kaja pamti one bolje dane kada su u Orahovcu radile fabrike. Danas je, po njegovim rečima, nezaposlenost u ovom gradu ogromna i da bi se stvari promenile, neophodne su velike investicije. Ima, samo treba investicije. Jer u Orahovcu nekad je brojalo 4-5 hiljade radnika, na primjer, zaposleni, a sad nemaš niti ako imaš 1000 najviše. Nema organizacija. Na primjer, ja sam radio u fabrici plastičnih masa koja je brojala 800 radnika, a sad nema ni 20 radnika nema. Ili, na primjer, poljoprivredne institucije što je Podrum. Broj je 1200 radnika, sad nemaš niti 50 radnika, ako ima, ne vjerujem. Nakon industrijskog perioda i fabrika kojima je Orahovac nekada mogao da se pohvali, danas se stanovništvo orijentiše isključivo na poljoprivredu uz finansijsku pomoć dece koje su otišla u inostranstvo, kaže Kaja. Bave se pomalo poljoprivrede, većinom od inostranstva što šalju deca, to je to na jedini život, penzije, kao što znate već, jako slabe penzije i životari se. Šta je sa vinom? Ovo je poznat vinogradski kraj. Ništa nema. Nema plasmana, ni grožđa, ni vina, ni ništa nema. I tu je poljoprivreda pala na nulu. A evo, ko što vidite, ekonomske krize, neđubljiva, skupa i tako. A poslije plasman na strana tržište nema, kao nekad što je bilo. Mladi koji su ostali ovde žive teško, bez značajnijih društvenih aktivnosti i prostora u kome bi mogli da provode svoje vreme. Mila Zečević, studentkinja iz Orahovca, kaže da su dani ovde monotoni. Život mladih je zaista jednoličan i dosadan, mogu reći, monoton. Prosto nemaju nekog omladinskog centra gde bi mogli da se okupljaju. Konkretno u Orahovcu nema ni jedan srpski kafić, tako da to je prvenstveno, da kažem, taj problem koji je vezan za mlade. Nemaju nekih zanimljivosti, nekih aktivnosti koji bi mogli da ispune njihove dane i učinili ih lepšim.
Stariji takođe provode svoje dane u kući bez nekih aktivnosti takođe. Mislim, znate da u centralnoj Srbiji i stariji i mlađi, znači podjednako se svoje dane provode na različite načine, kroz neke šetnje ili bilo šta slično. Ovde to nije slučaj. Tako da, eto, konkretno deca se igraju ovde u ovoj ulici. Nemaju igralište, ali eto, slava Bogu, skupili smo novac za izgradnju fiskulturne sale, tako da uskoro će početi da se gradi i eto, bit će donekle bolje. Mila kaže da život ovde generalno nije lak, ali da je srpska zajednica nekim čudom uspela da opstane. Život u Orahovcu generalno nije lak u suštini. Ljudi nemaju osnovnih uslova za život, prosto kada bismo pričali o tome mnogima bi zvučalo čudno i nestvarno donekle. Ali eto, tajna našeg opstanka jeste vera u Boga i ljubav prema Bogu. Tako da nadamo se da će kroz nekoliko godina ili kroz neko vreme biti zaista bolje donekle. Zečević dodaje da nemaju problema sa komšijama Albancima, te da slobodno idu kod njih u trgovinu ili u institucije. Znate kako, konkretno u svakom narodu postoji dobri i loši ljudi. Tako da, konkretno ja nisam imala neprijatnih situacija, ni ja ni moja porodica, ali eto, politika čini svoje, mislim, i sami znate da ne govorimo o tome. Uglavnom su fini, odlazimo u trgovinu kod njih i eto po nekim njihovim institucijama da završavamo poslove, tako da nismo imali eto u tom pogledu nikakvih neprijatnosti sa te njihove strane. Mila Zečević se nada da će srpska zajednica opstati ovde i da će im biti bolje. Uz Božju pomoć nadamo se da ćemo opstati i dalje i da ćemo živeti bolje, tako da ima, slobodno mogu reći da ima, da se nadamo da ima. Dragiša Velikić nije zadovoljan trenutnom situacijom u delu Orahovca gde žive Srbi. On kaže da je u gradu ostalo veoma malo ljudi. Pogledajte samo ulicu, sve će biti jasno. Nema žive duše. Prepodne, popodne, uvijek isto, jedino se uveče malo sveta okupi. Gde se zaigra i tu i mi izađemo da ih gledamo, da ih slušamo. Dragiša dodaje da je najveći problem za mlade nedostatak zaposlenja. Kontakt sa komšijama Albancima skoro da i nema. Ne odlazi na pijacu jer, kako kaže, ljudi sa kojima se pre rata družio sada ne žele da mu se jave. Problemi za mlade zapošljavanje. Nema posla. Ja vidite koliko njih sedi. Ljudi imaju po 35-60 godina, ne mogu se žene. Nemaju licencije. Mi stari sedimo ovde, gledamo. Stalno nam prolaze sa motociklima, sa kolima, jure ovde ko ludi. Voze po 50, 60, 70 na sat. Deca nema gde da se igraju, beže od njih. Eto je. U Orahovcu žive i Srbi i Albanci i druge nacionalnosti. I Srbi i Albanci. Kakav je danas život između ljudi, između komšija, između naroda? Pa ja da vam kažem, 23 godine od bombardovanja nisam sišao na pijacu. Ne ide mi se jednostavno, ne želim da se vidim sa njih. Imao sam dobar suživot sa njima ranije. Sad, 2-3 puta sam bio po prodavnicama. Ljudi neki izbjegavaju, boje se da se jave. Onda sam ja prekinuo da idem, uopšte ne idem. Dragiša Velikić smatra da budućnosti ovde nema zato što je dece i mladih sve manje. Ja u to ne verim. Ne verim. Ja sam radio u školi od 17 godina, 18, vidio sam da svake godine sve manje đaka. Ranko Dedić kaže da ima dobru saradnju sa Albancima, odlazi kod njih u trgovinu i oni dolaze kod njega. On dodaje da je posao za mlade najvažniji da bi ostali da žive ovde. U zadnje vreme valjda i pregovori, i razgovori i svega toga, da kažem, doprinelo i naš predsjednik normalno, da smo malo i slobodniji, živimo, idemo na pijac, idemo u tržne centre, živimo normalno u suštini. Sa komšijama, Albancima, ti kažem, bar ja, na primjer, što se mene tiče, mi dobro sarađujemo, radimo, živimo, slažemo se. Što se mene tiče, pazi, možda budemo malo sada, da ne neke stvari, ali što se, malo je, nažalost, malo smo ostali, nema nas, ne znam koliko, ali dobro, mislim, svako zna svoje pitanje, jer bitno je prvo što nema posla. Nema posla, ova omladina,
gde će da radi, šta će da živi, od čega da živi, to je najveći problem. Dakle, najveći problem je posao. Posao je samo tako. Ja ne znam, kažem, da bi se nešto ovde završilo i opstalo, kažem da bi se nešto popravilo i ovi ljudi koji su na minimalcu i to, taj minimalac nije pomeren godinama, a ljudi od toga žive. Čuvaju svoje ognjište, evo ti kažem, evo nešto radim, ja kući nešto ovde sređujem, živim tu normalno, živim, gde ću, normalna stvar. Ali, kažem ti, posao je bitan, kažem, a pogotovo za ove mlade. Ja sam u penziji do duše, nema šta, neću da se sada tu, kažem, gore dole, meni žena radi u prosveti, znaš. Ja sam situiran u neku ruku, ali i ovi mladi ko su tu da bi opstali, da bi bili više, da bi se neko vratio, ovdje da bi živeo, znači mora da neko razmišlja o tome. Ranko dodaje da je odnos Srba i Albanaca poslednjih godina dosta popravljen. Popravljen dosta, jer ja sam radio godinama, ja sam agronom po struci, ja sam radio po plantažima u vinogradarstvu, znači sa ovim mojim i sa sela, sa okolinom kompletnom, ovaj deo ovde u Orahovca, sarađujem, pitamo se, vidimo se, znači poštujemo se. Za koliko to poštovanje sada, da kažem, da ne ispadne sada da nešto da minimalizujem, nešto, ali živimo, ja što se mene tiče živimo. Evo, putujem, Kola, Vrnjačka banja, pošto su Kola na Vrnjačku banju, kažem, putujem skoro svake nedelje za Vrnjačku banju u Rakovac. Problema nemam. Znači, celo Kosovo prođemo, znate sami, mislim, imamo velika koča, tablice, pola su srpski. Niko nas ne kažem, nemamo problema s tim. Dedić je optimista po pitanju budućnosti. Kaže da smo svi ljudi i da sa svima treba imati dobre odnose. Ja mislim da ima i treba da ima. I treba da se potrudimo svi, jedni i drugi, da kažem, evo, vidiš, čovjek sad prošao i javlja mi se. To je Albanac, pazi. Bez obzira, mislim, mi smo ovde komšije, ljudi, mislim, imaš ti neki koji je nasran i ovako i onako, da kažem. Ali, kažem, ja mislim da bi trebalo da imamo budućnost. I treba da ima sigurno. On dodaje da je najveći problem mladih posao, zatim masovni odlazak mladih koji bi trebalo da se udaju, ožene. Treba naći način da ih zadržimo ovde. Kod njih je problem najveći. Kod njih je najveći problem. Prvo nema zapošljenja, drugo, otišli su dosta gore i devojke i sve to za udaju, za ženidbu i to ostalo malo manje, ali kad bi se nešto potrudili, kažem i naša vlada, naš predsjednik i sve to, da malo pomognu ovim mladima, ne da im da samo da može da ima neki dinar, nego da im nešto otvore. Evo, pazi, imamo x lokala, imamo neku mašinicu malu, nešto da štampaju, da štancuju, da nešto rade, da budu upošljeni. Dedić se bavi vinogradarstvom. Godišnje proizvede 4000 litara vina, a grožđe kupuje od komšija Albanaca. Mi smo u suštini i od ranije bili vinogradari, vinari. Evo, ja imam vinariju, jednu malo veću. Trudimo se da, ja sam ostao bez posla posle rata normalno, da ne bi bio pasivan. Krenuo sam posao sam za sebe i radim po neki 4000 litara vina i jače malo to tako godišnje proizvodim, a kupim grožđe od Albanaca. I to lepo odem kod njih tamo u njihov vinograd, izaberem sortu, izaberem šta mi treba. I dok su stariji koji pamte loša vremena naviknuti na nedaće, za mlade u Orahovcu sve je manje perspektive. Jedan broj građana u velikoj meri bavi se i vinogradarstvom. Možda baš u razvoju i osnaživanju ove delatnosti leži ključ uspešne budućnosti ovog grada.